Ćao svima, u ovom tutorialu pokazat ću vam neke igrice koje sam ja igrao i meni se sviđa. Spremio sam 4 igrice, po mom mišljenju koje su najbolje. Igrica je Euro Truck Simulator 2. Igrica nije loša, grafika isto, a što se tiče šta se radi u igrici? U igrici se radi, vozite znači kamion iz jedne države u drugu ili iz jednog grada u drugog i tako dalje. Znači, idemo na sljedeću igricu. Sljedeća igrica je Minecraft. Sljedeća igrica, ne Minecraft, nego Postal 3. Postal 3 je jako nasilna igrica i ima i Postal 2, ali je Postal 3 bolji, pa sam njega izabrao. I to je jako nasilna igrica i grafika isto nije loša i tako ako želite iskinete pa probajte. Sljedeća igrica je Counter Strike, bilo koji 1.6, Source ili Global Offensive. Svi su dobri, to je popularna igrica, tako da neću ništa da pričam. I zadnja igrica danas je Minecraft. To je isto jako popularna igrica. Grafika i nije nešto najbolja, ali igrica je avanturistička, znači skupljate blokove dijamanata i tako. Imate veliki i ogroman 3D svet, znači 3D igrica. I tako da to bi bilo to, ovo je jedan kratak tutorial i tako da se vidimo mi u nekom drugom tutorialu. Ćao!